Sve poštujem, cenim, ali jedino ta konferencija štampa mi nije bila jasna. Mislim da smo svi bili, a i Željko je bio upućen u situaciju u ekipi, znao je ko s kim ne može i ko s kim može i znao je ko šta radi. Kažem, poštujem, cijenim njegov rad i njegove uspehe, sve. Po meni iznošenje prljavog veša pred nacijom kad je pad i kad je loš rezultat, malo bez veze, znaš. Po meni ne možeš da pričaš i da kažeš kako ja snosim svu odgovornost i na kraju sve prebaciš na igrače. Znači ja mogu sad da kažem ja snosim svu odgovornost za svoj neuspeh, ali kriv mi je LeBron James, kriv mi je Carmelo Anthony, kriv mi je Larry Brown, svi su mi krivi i onda na kraju kažem, ali ja snosim svu odgovornost i ja sam bio budala. Ne, brate, ja sam bio budala. Ti ljudi mi nisu dali da igram s razlogom, brate. Dao sam im za pravo da misle sam budala i da sam neko ko ne zaslužuje šansu. Ja sam im dao za pravo. Jedno je preuzeti odgovornost, a drugo izneti neki prljaveš. Mislim, svi smo bili svesni sukoba unutar reprezentacije. Ti sukobi traju dugo. To se nije desilo 2005. To je od malih dana. Bez svakog se može. Smo radili na atmosferi, na tome da sve funkcioniše kako treba. Moglo se nekim igračima zahvaliti iz opravdanih razloga. Ne zbog toga što ti ne zaslužuješ zbog svojih kvaliteta igara, nego zbog toga znamo zbog čega. Mi smo se između vas dvojica odlučili za njega i to je to. Ili sesti otvoreno razgovarati i pričati na tu temu da li ta dva čoveka ili ta druga dva čoveka mogu zajedno da funkcionišu i da sve ostave sa strane zarad uspeha tima. Ako ne može, daj da rešimo to. Mislim, najteža pitanja se donesu na sto pa se reši. Ljudi smo, brate, sedam pa razgovaramo. Vidi, možeš ti mene da voliš i da mrziš, ne interesuje me. Možeš ti Željka da voliš i da mrziš, ne interesuje me. Ja čoveka poštujem u smislu šta je sve uradio. Ali opet, kad ja pročitam, kad kažu legendarna izjava, to je meni sve sem legendarno. Ja mogu da izgovorim svašta, ali šta stoji iza svega toga? Znači, ne snosim ja od svu odgovornost, ja sam već svu odgovornost prebacio nekog drugog. Ja što sam izgovorio usmeno, ja preuzimam odgovornost, sam sam sebe slagao.